Nastavljamo sa radom Odbora za spoljne poslove. Imamo kvorum. Druga tačka dnevnog reda je razgovor sa novoimenovanim ambasadorom Republike Srbije u Azerbejdžanu, gospodinom Nebojšom Rodićem, pre odlaska na diplomatsku dužnost. Ja želim još jednom da ga pozdravim u ime Odbora za spoljne poslove i dajem vam reč da nam u nekom periodu od desetak minuta predstavite vaše planove na novoj dužnosti. Izvolite. Ali morate... izvolite sad. Hvala vam najlepše. Moram da podelim jedno čudno osjećanje. Iz ove institucije sam otišao pre 17 godina u Ministarstvu spoljnih poslova i posle par godina sam dobio zvanje koje i sad imam, da bih nakon toga jedno deseta godina vodio sudski spor i da bi se naravno vratio, kao i veliki broj kolega koji su se školovali, eto, da budu jednog trenutka predstavnici države, odnosno onoga ko predstavlja Imperijum Republike Srbije, to jest predsednika u inostranstvu. Sa posebnim zadovoljstvom predočena mi je činjenica da ću obavljati dužnost ambasadora u Republici Azerbejdžan. Posebno sa aspekta velikih nedoumica koje među običnim svetom ta lepa i neobična zemlja izaziva. Rekao bih pre svega izuzetno bogata u materijalnom smislu te reči, a to bogatstvo proističe iz činjenice da je reč zemlji Kaspijskog i Zavkavkaskog područja u kome su ogromne količine i rezerve svetske gasa i nafte. Ovog trenutka je to država koja izaziva najveće interesovanje Zapadne Evrope kao alternativni izvor obezbeđenja gasa za Zapadnu Evropu. I naravno, ono što treba reći po prostoru, to je zemlja koja je veličine Republike Srbije, kao naša domovina. To je zemlja u kojoj živi otprilike isti broj stanovnika kao i kod nas. Imaju istorijski podeljen narod, jer preko 20 miliona Azera živi u Iranu. Imaju politiku koja je ekspanzivna i koja je takva da je ovog momenta Azerbejdžan svakodnevno stecište dolaska apsolutno svih suverena, predsednika vlada i, moram da kažem, parlamentarnih delegacija iz celog sveta. Naravno, u svemu tome utemeljenje treba tražiti u prirodnom bogatstvu koje je nemerljivo ovog momenta. Njihove procene kreću se na trilione kubnih metara gasa i vi ste videli da sam ja to u svom radu i napisao. Ono što je bitno za nas kao državu jeste da imamo partnera koji je izuzetno pozitivno orijentisan, imamo partnera sa kojima imamo potpisan ugovor o strateškom prijateljstvu. U svemu tome ponekad sa njihove strane se očekuje da bezrezervno to strateško partnerstvo se iskazuje kroz davanje podrške, što uvek nije moguće na taj način tumačiti i prihvatiti. I moram da kažem, to je dobro uspostavljen link i odnos koji je bio u administraciji koja je prethodila danas administraciji u našoj republici, s obzirom da je reč o državi koja je odobrila pod posebnim uslovima kredit koji ovog trenutka mi raubujemo za izgradnju puta od Ljiga do Požege i, ako ništa drugo, svedoci smo da ovim nadzorima koji se vrše od strane ministra zaduženog za saobraćaj, ta firma svoje poslove izmiruje kvalitetno. S obzirom na ono što sam radio kao član vlade u prethodnom sazivu, smatrao sam da
je odabir i predlog koji je meni učinjen potpuno smislen, jer ono što će i ostati u verovatno ovim prostorijama jeste da mi imamo izvanrednu saradnju u oblasti namenske industrije. Ta saradnja je bila pre godinu dana na nivou od realizovanih 45 miliona evra. Ove godine ona jeste nešto manja, ali u svakom slučaju to je prostor u kome možemo i treba da tražimo ostvarenje svojih interesa. Ja vidim svoj zadatak i svoju obavezu u tome. U tom smislu mogu vam reći da apsolutno sve fabrike namenske industrije i sve direktore ja sam u pripremi obišao. Pored činjenice što ja te ljude znam, smatrao sam da je nužno da sa pozicije u kojoj ću se naći još jednom im predočim da je to teren i da je to jedno tržište u kome se mi moramo mnogo agresivnije nego do sada vratiti i biti oni prodavci koji će bez velikih problema moći da uvek naplaćuju svoja potraživanja. Bitno je istaći da zemlje u susedstvu, kao što je Crna Gora, imaju mnogo materijalno merljivu politiku sa efektom koja se ovog trenutka već približava 1 milijardi u onome što ostvaruju sa Azerbejdžanom. Naravno, reč je i o prodaji velikih kompleksa, velikog kompleksa koji se nalazi u Crnoj Gori, ali i u uključenju Crne Gore, naime 20. je potpisan ugovor o izgradnji transjadranskog gasovoda i tamo je bio njihov premijer Crne Gore. Oni su 470 miliona planirali da se samo potroši za gasifikaciju cele republike skroz do severnih granica države, odnosno do južnih granica naše republike prema Crnoj Gori. Čini mi se da sam naš nastup do sada nije uvek mogao da urodi plodom iz prostog razloga što ono što smo mogli da ponudimo, čini mi se, nismo bili kadri da proizvedemo. Hrana i dalje ostaje velik prostor za nastup Republike Srbije i na ovom području. Građevinarstvo, ja sam bio u prilici da sa ministrom Dačićem budem u delegaciji koja je boravila nakon dobijanja agremana, koja je boravila u Republici Azerbejdžan, moram da vam kažem, toliko dizalica danas je teško videti negde u svetu. Teško. Naravno, uvek čovjek može da postavi pitanje šta iza svega toga se događa u unutrašnjosti, ali u svakom slučaju bogatstvo koje tamo izvire, a ja ću ga bukvalno predstaviti onako ko se kao stari seća pumpi u dvorištima koja su bila u avlijama, ja sam imao prilike da vidim da se na taj način vadi i danas nafta. To je jednostavno tako. A sam Azerbejdžan zovu zemlja vatre, jer se toliko gasa pojavljuje, zemlja vatre, da stalno vidite negde da se gas upali i da ga ne može uvek kontrolisati. Parlamentarna saradnja je uspostavljena. Parlamentarna saradnja je jednog trenutka realizovana i kroz posetu koja je bila. Mislim da to treba nastaviti. Oni imaju parlament od 125 narodnih poslanika. Sledeće godine u novembru mesecu će biti parlamentarni izbori. Sledeće godine će biti velika sportska manifestacija. To su prve evropske olimpijske igre, opet jedna novina u sportskom organizovanju, ali naravno to doprinosi podizanju i sportske kulture i svega što je vezano za ovaj narod i za ljude koji su izuzetno dobronamerno okrenuti ka Republici Srbiji i administraciji u Srbiji. Izuzetno. Retkost je danas resti da toliko postoji volje
da se sa nama razgovara i da se sa nama zajednički neki projekti ostvaruje. To zahteva i mudrost i to zahteva i strategijsko određenje koje mi moramo iskazati kada je u pitanju ova zemlja. Naša ambasada je jako mala tamo, jedan je diplomata i postoji jedno tehničko lice. S obzirom na to da su sebe pronašli i oni koji su nam susedi kao Bugari, koji su već potpisali ugovore sa njima o kupovini gasa koji tek treba da se dogodi jednog trenutka, mislim da će ta destinacija za koju možemo možda jednog trenutka reći da je velika. To je 3200 km putem, odnosno 2300 km vazdušnjim. I suviše pretenciozna da bismo ozbiljnije mogli se baviti nekim poslom, ali naravno u trgovini prepoznaćete da sve ono što se kontejnerima i smrznuto dostavlja ide na hiljade i hiljade kilometara više i dalje nego što to jeste. Mislim da sam došao u situaciju da posao i dužnost ambasadora obavljam u zemlji koja je prijateljska, koja sa velikom blagonaklonošću gleda na Srbiju, sa prostorom u kome bismo morali da pronađemo malo više sopstvene fleksibilnosti da ulazimo u poslove koji nam se mogu u nekim, da li joint venture-ima ili drugim oblicima privrednog povezivanja ukazati. I naravno, teško da danas možemo mi se pojaviti na tom tržištu, a ono vapi, čini mi se, za takvim privrednim subjektima kao što su bili nekad prisutni u izgradnji. Međutim, ja sam rekao, ako nismo kadri graditi, mislim da smo ovog momenta sa onim što posjedujemo izvanredni u projektovanju i da projektovanje može da bude futur kada je u pitanju građevinarstvo iz ovog prostora, jer nestvarno je kako to sve izgleda. Ja ću biti slobodan da kažem moj utisak. Gospodin Matić je bio član delegacije i ja sam rekao, jednog momenta mi se učinilo da su tamo se locirali mali Dubaji i Abu Dhabi. Onda, s druge strane, sam osetio ogromnu, da kažem, ogroman je jedan, ne uticaj, nego prisustvo zemlje kao što je Turska, sa svojih 100 miliona stanovnika, a Azerbejdžanci govore azerski, koji je, da kažem, jedan podoblik turskog jezika, gde se jako dobro razumeju, možda na način kao kada mi razgovaramo sa Hrvatima, i kojih opet kao Azera ima oko 30 miliona. I naravno administracije koja je raritet onoga što je do 1991. godine bilo prisutno. Zajedničko nam je i to što je došlo do odvajanja jednog dela teritorije nasilnim putem i taj prostor Nagornog Karabaha, pored 4 rezolucije koje su donete u Savetu bezbednosti i jedne koja je doneta na Skupštini Ujedinjenih nacija, nisu još uvek dovele do restitucije, odnosno do vraćanja u pretežanje Azerbejdžanu tog prostora. Mislim da postoji nerazumevanje kod nas, nerazumevanje za ovaj prostor. To je jedna zemlja sa uvažavajućim uticajem sopstvene vere, ali sa velikim i neotklonjivim gledanjem na savremeni svet i na savremene tokove koji se u svetu događaju. U svemu tome treba istaći iz dana u dan, prošle nedelje je Meksiko otvorio svoju ambasadu,
inače Meksiko koji je dosta daleko, ali pronalazi svoj interes. I po prvi puta posle 18 godina u jednom skupu koji je bio pre 10 dana u Kazahstanu, otprilike i pitanje razgraničenja zone korišćenja Kaspijskog jezera, odnosno mora, navodno se može nazirati. Zajednički su nam bezbednosni problemi, zajednički, jer oni osjećaju u svojoj blizini sve to što se tamo događa, i zajedničko nam je to što očuvanje mira je i nama i njima prioritet nad svim prioritetima koji postoje. Ja moram da kažem, kontinuitet dobrih odnosa postoji. On je uspostavljen za vreme ranije administracije na čelu sa predsednikom Tadićem. Nastavljen je sa predsednikom Nikolićem kada je prošle godine u februaru potpisan ugovor. Oni imaju jedan lep običaj pozivanja i držanja konekcije sa ljudima koji su završili svoje političke mandate u zemljama gde žive. Tako da, nemojte da bilo kome od vas bude teško pogleda sajt koji, na primjer, imaju oni sajt ili parlamenta ili predsjednika Republike ili bilo koje druge institucije, moram da kažem da deluju vrlo impresivno i deluju vrlo podsticajno koliko podataka se tu može pribaviti, a ja sam to na neki način svakodnevno činio. Održavaju te skupove. Znam da iz naših prostora, prostora bivše Jugoslavije, bivši predsednici dolaze na sastanke i to je nešto što treba koristiti. Posebno su Hrvati tu angažovani i posebno, moram da kažem, oni pronalaze put da deo sopstvenog tog privrednog miljea stave u funkciju obezbeđenja i ostvarivanja posla koji se u toj državi može učiniti. Mislim da je i takva je poruka koja je do mene došla, to zemlja ovog trenutka najvećeg interesovanja koje postoji u Evropi, zapadnoj Evropi i u svetu s obzirom na energente i na politiku koju vodi. Dovoljno samo da kažem da je od početka godine njihov predsednik Alijev bio u 13 zvaničnih poseta, to tu i piše. Treba dodati u trenutku kad sam teze radio da poseta Velikoj Britaniji koja je posle samita u Walesu i njenog završetka imala zvanični karakter i on je u Londonu bio primljen kao predsednik Republike. Mandat predsednika je počeo prošle godine u oktobru, bira se na 5 godina, narodni poslanici se takođe biraju na 5 godina. Ne znam šta bi drugo rekao. Hvala gospodinu Rodiću. Ja otvaram diskusiju. Evo, ja bih ja da počnem. Pročitala sam vaše teze koje su nam stigle. Vidim da ste najveći akcenat dali na ekonomsku saradnju, što je dobro. Mislim da dobri politički odnosi koji postoje, izuzetno dobri, mogu da budu i podsticaj za bolju ekonomsku saradnju u narednom periodu. Ovde nije pomenuto, a mislim da je izuzetno važno da se istakne, jedna od stvari koje su izuzetno i uticale i na našu izuzetnu političku saradnju je svakako to što je Azerbejdžan zemlja koja nije priznala jednostrano proglašenu nezavisnost Kosova i Metohije. I to je jedno od pitanja gde imamo izuzetnu podršku sa njihove strane i ja kao neko ko je šef delegacije u Skupštini Saveta Evrope znam da je prilikom glasanja u junu mesecu o prijemu Kosova u Venecijansku komisiju jedna od 5 zemalja koje su bile protiv bila upravo Azerbejdžan. Takođe, što se tiče Saveta Evrope, Azerbejdžan je zemlja predsedavajuća Savetom Evrope još uvek do novembra meseca i u samoj Skupštini Saveta Evrope imamo izuzetnu saradnju sa delegacijom Azerbejdžana. Njihov šef delegacije, gospodin Samad Seydov, je ujedno i monitoring izvestilac za Srbiju, jedan od dva. Trenutno je u fazi izrade izveštaj o Srbiji i očekujemo njegovu posetu i posetu takođe drugog izvestioca
27. i 28. oktobra ove godine. Ja sam bila dva puta u Baku i zaista sam bila impresionirana upravo ono što ste rekli, liči na Abu Dhabi i Dubai. Recite mi, s obzirom da sam bila u prostorijama naše ambasade, koja je izuzetno lepa, ali zaista je činjenica da ima mali broj ljudi koji tamo rade, rekli ste jedan diplomat, i da li vi, pošto imate izuzetne ideje i želje da se produbi ekonomska saradnja sa Azerbejdžanom, da li mislite da će upravo to biti jedan od limitirajućih faktora i da li uopšte ima mogućnosti da se poveća broj diplomata i osoblja koje vama može biti od pomoći u samoj ambasadi u Baku? Takođe, još jedna stvar koja me interesuje vezana za vize, za viznu liberalizaciju, s obzirom da, recimo, nosioci viza Evropske unije i SAD-a mogu da dobiju do 7 dana boravak. Da li postoji neka mogućnost da se i tu napravi neka dalja vizna liberalizacija, makar za te ljude da ne moraju da imaju limitiran faktor od 7 dana, makar da mogu da mogu neograničeno da borave ovde, makar oni koji imaju vize Evropske unije i SAD-a, i da li vidite prostor tu za nekim daljim poboljšanjem toga? Evo, možete vi sada da odgovorite meni ili da ja dajem reč? Da, mislim da, možda držeći kontinuitet pažnje, u Ministarstvu spoljnih poslova je primenjena je naredba, odnosno instrukcija ministra, i već stanovnici Republike Azerbejdžan koji dolaze kod nas, a poseduju vizu Sjedinjenih Američkih Država, Velike Britanije i šengensku vizu, nemaju taj režim koji podrazumeva duže zadržavanje u pripremi i realizaciji svog dolaska u Srbiji. Oni dolaze, da kažem, po jednoj metodologiji i po jednom sasvim konformnom metodu. S naše strane ne postoji suzdržanost. Azerbejdžanci su ti koji, da kažem, još uvek nisu toliko spremni da dozvole održavanje jednog bezviznog režima. Oni u ograničenim vremenskim trajanjima to su činili kada je u pitanju Hrvatska i Crna Gora zbog turizma, i svojim građanima je tada to bilo omogućeno i dozvoljeno. Sigurno, s obzirom na činjenicu da su oni sad dobili određene pogodnosti u dobijanju viza za boravak u zemljama šengenskog viznog režima, da treba očekivati i dalju liberalizaciju. Ali mislim da nije realno da ćemo brzo doći do tog prostora da se može putovati onako kao što smo sada naučili, a to je bez ispunjenja određenih obrazaca koji ovog trenutka su barem nužni. S naše strane mislim da ne postoji suzdržanost. Oni su, da kažem, ti i pronalaze svoje razloge da to još uvek bude u počeku. Što se tiče naše ambasade, svako ko je bio mogao je da vidi da je reč o lepom objektu. On se nalazi na atraktivnom mestu. To je objekat u zakupu do maja, odnosno do aprila 2015. godine. Lično mislim da je celishodno razmišljati o povećanju izvršioca, ali moram da vam kažem, ja po verovatnom svojoj mentalnoj strukturi to tek mogu da kažem onog momenta kada budem video da postoji materijalni efekat ili kvalitetno poboljšanje i onako izuzetno dobrih političkih odnosa. Izuzetno dobri politički odnosi nisu ni slučajno blizu ekonomske saradnje ili benefita koji iz takvih političkih odnosa mi možemo da imamo za sebe. Nisu. Ja moram da vam kažem, uvek sagledam koliko to košta. Bojim se, ako ne pođemo od jedne prezumpcije, da smo mi mala zemlja, po
prostoru, a da smo nadasve siromašna zemlja, onda diplomatija teško da nam možda bude toliko ekstenzivna da ćemo dolaziti u situaciju da samo povećavamo broj izvršilaca. Čini mi se da je apsolutno svrsishodno i opravdano što smo prisutni u tom delu sveta, da sam to u radu naveo, taj regionalni pristup, da nam je Azerbejdžan nosilac konekcije u prostoru Kavkaskog mora, odnosno Kaspijskog mora, odnosno celog tog Zakavkazija, ali je pitanje koliko ćemo stvarno doći u situaciju da novca koga tamo ima jako, mnogo, možemo da iskoristimo. I moram da kažem da malo suzbijemo u sebi svoju, tako jednu čudnu, ponekad bez potrebe iskazanu prirodu. Ako se setite samo kada je bio podignut spomenik predsedniku Gajdaru Alijevu, na kakav način se to predstavljalo, zaboravljajući za pomoć koja je iz te države došla za uređenje tog istog prostora i u Novom Sadu, i u Novom Pazaru, i u Beogradu, i za tih 300 miliona. Hoću da kažem, nisam siguran da baš svi imaju dovoljnu percepciju o tome kolika je to i kakva je to zemlja, kao što je tu susedni Kazahstan, koji je velik toliko da za evropske pojmove, teško je razumeti, 2.700.000 kvadratnih kilometara, a vidite iz teza, Azerbejdžan ima 86.600 kvadratnih kilometara. Međutim, mi ćemo i dalje predstavljati Kazahstan eto kao nešto što je, a on ima 6 puta veću količinu rezervi ni nafte nego što ima, nego što ih imaju Azeri. Ali svet se okrene tamo i sebe pronalazi. Naravno, najveće ambasade jesu one koje i najviše mogu da doprinesu posla za svoju državu i benefitu za svoje. Ja jesam i agresivan, ali to ću, da kažem, imati pravo da iskažem tek onog momenta kad budem ubeđen da smo se makar vratili na nivo prometa roba, odnosno vrednosti koji je ostvaren u toku prošle godine. Mi još uvek umemo da se naljutimo, znate, i da ustanemo i da kažem, ja sam ljut. Ja sam ljut i neću da napravim posao. To se događa. To se događa. Ja to znam. Tako ne možemo u svetu poslovati. Teško da ljudi koji imaju novac i koji su od hipermarketa dobili sve živo što postoji na zemaljskoj kugli će baš trpeti nekad našu jogunastost i naše promišljanje da smo mi eto tu najvažniji. Ono što je najvažnije jeste da taj narod, ta, bih rekao, vladajuća struktura, ali i narod pre svega, to se osjeća na pijaci, to se osjeća na ulici, ima pozitivan odnos prema nama. To je retkost i to je nešto što treba negovati. Svako negovanje podrazumeva i sopstveno angažovanje koje mora da bude. Ja sam ambasador koji je treći u toj državi, na nerezidencijalnoj osnovi, to je bio profesor prvo Darko Tanasković, koji je vršio dužnost ambasadora u Republici Turskoj. Posle toga je bio ambasador Zoran Vajović. I ja odlazim kao treći, njihov ambasador ovde je dr. Hasanov, koji je 11 godina već prisutan, da kažem, na našem prostoru, pre svega iz Bukurešta, a sada na nerezidencijalnoj osnovi je prisutan u Crnoj Gori, Bosni i Hercegovini. I prisutni su i sa donacijama, oni su bili
jedni koji su među prvima 400.000 eura donirali za vreme tragičnih događaja iz maja meseca ove godine, kada je reč o poplavama. Ja ću sada da dajem reč po prijavljenim govornicima, po redosledu prijavljivanja. Prvi je Dragan Šormaz, izvolite. Da budem kratak, malo smo već odužili. Meni je drago, gospodine Rodiću, da ste vi ambasador u Azerbejdžanu, pošto poštujem vaše znanje i iskustvo, a ja sam član grupe prijateljstva već nekoliko godina sa Azerbejdžanom i mogu vam reći da na osnovu nekog mog iskustva u ovoj zgradi čini mi se da taj parlament ima najbolju saradnju sa našim parlamentom, barem koristi te grupe prijateljstva, posećuju nas, dolaze ovde po raznim osnovama i često se sastajemo sa poslanicima iz Azerbejdžana, sa njihovim ambasadorom koga ste pomenuli, i oni su zaista prijateljski okrenuti prema nama i dosta nas razumeju, to je moj utisak, dosta nas razumeju baš zbog čitave ove naše situacije oko Kosova i Metohije i njihove oko Nagorno Karabaha. I ja znam da će to ići i dalje sve kako treba, tu nemam ni najmanje sumnje. Ono što ste i vi govorili, što mi se čini da kod nas se ne sagledava na pravi način, ja sam bio dva puta u Azerbejdžanu, razmak od 6-7 godina i razlika koju sam video od, recimo, kad sam bio 2007. prvi put i ovamo kasnije, prošle godine, to je ogromna razlika, država koja se zaista veoma brzo, mogu čak upotrebiti termin rapidno, razvija, naročito taj njihov glavni grad i sve to što se tamo dešava, i privreda, i bankarski sektor, i naravno energetika koja je njima najvažnija. Vi ste već rekli, mi zaista možemo tamo i da imamo, i nadam se da će se na tome raditi, ja uvek insistiram na ekonomiji prostora za, recimo, ne samo građevinarstvo, nego, kao što ste pomenuli, izvoz hrane, jer mi imamo maltene identičnu kuhinju tamo, kada oni isto jedu pite kao i mi, gibanice, isto imaju, vole sireve, salate, skoro potpuno identične kao i mi, kuvana jela i tako dalje, to je valjda ista, bili smo jednom i ista država, mislim, dok je bilo Otomansko carstvo, tako da u principu ima tu tih nekih sličnosti i verovatno se i zbog toga dosta razumemo. Međutim, ono što je najvažnije, to je energetika. Ja sam neko ko smatram da mi apsolutno ne treba da budemo energetski zavisni ni od koga, pa ni od naših tradicionalnih prijatelja, neko kaže i braća Rusa. Rusija je država sa najvećim zalihama ili da kažemo rezervama gasa u svetu, ali upravo u tom regionu se nalaze još ogromne rezerve gasa. Iran je druga država po rezervama gasa u svetu, ne znam koliko je to poznato, Katar treća, i onda te države, kao što ste vi pomenuli, ja sam bio u Turkmenistanu, bio sam u Kazahstanu, sve sam tamo, Turkmenistan recimo izvozi kompletno svoj gas za potrebe Kine, oni tamo, Kina kupuje od njih, i to je jedno razvijeno tržište o kome mi ovde malo toga znamo. Bilo je priče o nekom gasovodu na Buko koji upravo iz tih krajeva trebao da ide, što je sad postala samo reč, ali je nešto realno. I meni se čini da će ovaj transjadranski gasovod koji ide i upravo iz Azerbejdžana mnogo brže da ide i da je realnije ostvarenje tog gasovoda nego ovoga svega što se dešava oko Južnog toka, za koji smo mi i tekako zainteresovani i nadam se da će do toga doći, ali to ne, mislim, mi smo tu na sredini, tu je s jedne strane Rusija, s druge strane Evropska unija, i tu smo mi na sredini, mi čekamo da vidimo šta će da bude u stvari, u suštini, realno gledano, između njih. Tako da sva ova dešavanja na Bliskom istoku i sve to što se, kako se Azerbejdžan okreće, moram reći da je razlika u odnosu na 2007. kada su oni imali ugovore sa Gazprom Njeftom oko izvoza gasa, sada potpuno drugačija, i da se oni okreću zapadnom tržištu, i mislim da mi treba tu da nađemo svoje mesto, kao što Bugari razmišljaju o toj kupovini gasa od njih, tako da moramo i mi tu da iskoristimo to prijateljstvo. Ne znam koliko je tehnički moguće da mi se prikačimo na taj gasovod, ali ako dolazi do, kako vi kažete, naših južnih granica, očigledno da nismo u ovom trenutku projektno spremni, ali
ko zna, ako bi nam prijatelji iz Azerbejdžana izašli u susret, možda bismo i bili spremni. Zašto da nemamo više gasovoda koji prolaze kroz našu zemlju? To je ono što govorimo o energetskoj stabilnosti i imamo tržište kome možemo da se okrenemo i tržišnim cenama i nikada da ne zavisimo od jednog jedinog snabdevača gasom, naftom i tako dalje. Tako da ja se nadam da ćemo i u tome i na tom polju raditi i da ćete vi to dobro odraditi, znajući vas, čak i ne sumnjam u to. S obzirom da imamo još samo Janka Veselinovića prijavljenog, ja bih njemu da dam reč, pa onda ambasadoru, jer samo da vam kažem da moramo do 12 sati da završimo, jer u 12 sati je sledeći odbor ima sastanak ovde. Gospodin Veselinović, izvolite. Hvala, vrlo kratko, poštovani gospodine Rodiću, ovo što smo videli ovde u pripremi i ovo što smo čuli danas od vas, daje mi uverenje da ste vrlo ozbiljno shvatili ovu vašu obavezu i činjenica je da Azerbejdžan jeste jedna od zemalja, pored Indije, pošto je tu danas i ambasador koji treba da bude u Indiji, jedna od zemalja koje u ekonomskom pogledu sigurno mogu biti partneri od kojih Srbija može imati ozbiljne ekonomske koristi. I vidim da vi to jako dobro osjećate. Niste pomenuli, ali pretpostavljam da ste u pripremi razgovarali sa predstavnicima Privredne komore Srbije ili da ćete razgovarati, jer svakako Privredna komora Srbije može vam biti partner u ovoj situaciji kada nemate dovoljno kapaciteta kadrovskih, kako ste rekli, vrlo na korektan način obrazložili to činjenično stanje. I u tom smislu želim vam puno sreće u vašem radu i zaista želim da ovo vaše, ovaj period u kome ćete vi biti tamo ambasador, znači učušćivanje, tako kažem, prijateljstva između dve zemlje i dva naroda, ali pre svega jačanje ekonomske saradnje. I sami ste rekli da, odnosno može se naslutiti iz ono što ste rekli, da Azerbejdžan ima mogućnost da bira u ekonomskom pogledu sa kim će sarađivati i u tom smislu nema previše emocije, prijateljstvo je jedno, ekonomska saradnja drugo i to, mi tu moramo biti jako, jako uporni. Dakle, tamo je ambasador ujedno i menadžer, na neki način i predstavnik srpske ekonomije i srpske politike. I u tom smislu smatram da vam cela država mora biti na usluzi, na raspolaganju i da se slažemo verovatno svi u ovom odboru da se prostor, ako vam bude trebalo u kadrovskom smislu, mora naći za tu ambasadu, jer sigurno da postoji mogućnosti u kadrovskom pogledu, odnosno radnih mesta koje su manje značajna u odnosu na ta radna mesta, naravno ljudi koji bi tamo sedeli, ali zaista i znali svoj posao. I tamo nam je neki ekonomski ataše ili nešto slično kao vam, vaša pomoć neophodna, ali kažem opet kada vi sagledate situaciju kako ste opravdano rekli. Evo samo toliko. Hvala. Ambasador Rodić, ili imate nešto da dodate? Evo, da, imate reč. Ja sam, uspio sam. Interesantno je ovo što kaže narodni poslanik gospodin Šormaz. Niko, mnogi jesu, ali mi nismo primetili kako se ispod radara polako ceo gasovodni sistem i naftni sistem okrenuo prema Indiji. Kazahstan je ceo onaj deo svoj koji je istočni okrenuo prema Indiji, odnosno prema Kini. Mi stalno smo okrenuti i gledamo kako će to da se transportuje ka Evropi, jer smo jednostavno u Evropi, to je naš problem, mi smo zemlja koja je u Evropi. Pa možete misliti kad u svetskim odnosima Azerbejdžan je diskutabilan kao evropska ili azijska zemlja. U ozbiljnim institucijama, počeva od podele koje pravi Ujedinjene nacije, pa do svetskog atlasa, koji ga svrstava u evropsku zemlju, a Ujedinjene nacije kažu ne, to je azijska zemlja. Ali je činjenica da
je gasovod i da je nafta bez, čini mi se, toliko našeg evropskog saznanja uveliko već na putu i transportuje se ka velikoj Kini i ka tržištu i ka populaciji. Evo gde gospodin Marić ide. Indija će krajem decembra godine po broju stanovnika prevazići Kinu. Prevazići. Biće mnogo ljudnija. Ovog trenutka mnogo ljudnija. A kako će se događati sa ekonomijom, to ćemo tek videti. Ja moram da kažem, imam zemlju. I bilo bi nekorektno, gospodine Veselinoviću, da to ne priznam. Znajući našu prirodu, da olako obećam, a da posle toga tek se prizovemo pameti koliko je brzo rečeno da na nešto pristajemo, što nije uvek teško ostvariti. Oni ne da mogu da biraju, oni čak postaju brutalni u tome i ne prikrivaju da su za svet atraktivni. Nema ko im ne dolazi. Nema ko im ne dolazi. Pre par dana je bio sastanak 5 predsednika. Nagorno Karabah se rešava. U avgustu mesecu su imali sastanak predsednik Jermenije i Azerbejdžana sa predsednikom Putina. U septembru su imali sastanak 2 predsednika sa državnim sekretarom Kerijem u Velsu, u Velikoj Britaniji. U oktobru mesecu su se sastali 2 ministra inostranih poslova u Njujorku i dogovorili za 27. da se 2 predsednika nađu u Parizu. Oni razgovaraju, oni rešavaju problem. Naravno, kada imaš novac, onda je moguće to raditi. Ali nemojmo uvek da svodimo sve baš na novac koji nam se pruža, a mi nismo kadri zbog sopstvene sujete ili, moram da budem slobodan da kažem, jednog osjećaja jalove vrednosti da u svemu tome realno sebe postavimo. Imamo prijateljsku zemlju, imamo zemlju gde nas ljudi jako vole, imamo zemlju koja je privilegovala nas u odnosu na sve koji se nalaze u ovom delu Evrope. To je prijateljstvo koje traje između ljudi koji vode države. Kada je to tako, onda to treba da se poštuje i treba da pronađemo mogućnost. Ja ću uraditi sve što se mene tiče, jer svestan sam činjenice da malo možemo, ali to malo što možemo, nećemo doći u situaciju da nismo kadri naplatiti. Tamo se plaća. To je najveća stvar. To je najveća stvar. Nećemo izvoziti dronove, jer to nemamo, ali ćemo izvoziti ono što namenska industrija može da proizvede. Hvala ambasadoru Rodiću. Ja želim u ime Odbora za spoljne poslove da vam poželim sreću na vašoj novoj dužnosti. Znamo da ćete raditi maksimalno profesionalno. Vi možete da ostanete tu, pošto mi sad prelazimo na sledeću tačku dnevnog reda. To je razgovor sa novoimenovanim ambasadorom Republike Srbije u Indiji, gospodinom Vladimirom Marićem. Pre odlaska na dužnost, želim da pozdravim još jednom gospodina Marića, kao i Slobodana Prošića, ministra savjetnika iz Ministarstva spoljnih poslova. Sada vama dajem reč da u nekom periodu od 10 minuta predstavite vaše planirane aktivnosti na novoj dužnosti. Poštovana predsednice, poštovana zamenice, predsednice, članovi odbora, uvaženi narodni poslanici, meni je čast što sam kao relativno mlad čovjek i karijerni diplomata za svoju prvu ambasaduru dobio jednu, neću da kažem važnu, zato što su sve zemlje važne, ali jednu veliku zemlju kao što je Indija. Ambasador Rodić je pomenuo da će vrlo brzo Indija postati najmnogoljudnija zemlja na svetu, što znači najveće tržište. Moram da pomenem samo kratko da mi je posebno drago i što sam danas ovde sa jednim starijim kolegom, mnogo iskusnim bivšim ministrom. Indija je zemlja čiji uticaj raste na globalnom planu u svakom smislu, posebno u ekonomskom. Indija je jedno od 10 najvećih svetskih ekonomija po svim kriterijumima, na svim listama.
U poslednjem tromesečju je zabeležila privredni rast od 5,7%, što je najveći rast koji je zabeležila u poslednje dve i po godine. Članica je grupe G20 i naravno članica je BRICS-a, što ja smatram da je posebno važno i da u značajnoj meri definiše njenu spoljnu politiku i naročito u domenu ekonomije. Ja sam iz tog razloga posvetio jedan deo u svojim tezama Novoj razvojnoj banci, koja je osnovana u okviru BRICS-a. Siguran sam da vi kao članovi odbora za spoljnu politiku sve to znate, ali sam mislio da je posebno važno da ja objasnim u tezama šta je ta banka, koliki je kapital, šta će se raditi sa tim novcem. Indija će imati predsednika te banke, sedište će biti u Šangaju, tako da će to biti jedna od prioritetnih tema koje ću ja pratiti u New Delhiju. Indija pokušava da taj svoj ekonomski potencijal i ekonomsku moć koju objektivno ima, koja će biti sve veća i veća, pretoči i u političku moć. U okviru Ujedinjenih nacija, ona je članica grupe G4, pored Nemačke, Japana i Brazila, to su zemlje koje se zalažu za reformu Saveta bezbednosti, tako što bi bio povećaj broj stalnih članova i time, naravno, politički uticaj tih zemalja. Veoma je jasno da Indija je jedna veoma prijateljska nama zemlja, to prijateljstvo je tradicionalno, potiče još iz vremena nesvrstanih. 56. godine je održan na Brionima taj prvi trojni sastanak Tito, Nehru, Naser, na kojem je u principu začet pokret nesvrstanih. Ja ću pokušati da tu činjenicu, to tradicionalno prijateljstvo koristim što više u Indiji i za promociju, naravno, Republike Srbije, kako bi otvarao razna vrata za ono što će biti moj prioritet tamo, a to će, naravno, biti ekonomska saradnja. Svi se slažemo, sa kim god sam razgovarao, da potencijal koji postoji za ekonomsku saradnju sa jednom ekonomijom, jednom zemljom kao što Indija nije dovoljno iskorišćen i da nije na nivou izuzetno dobrih političkih odnosa. U tom kontekstu, kao što sam rekao, ja sam se najviše u toku priprema fokusirao na čak i kontakt direktan sa privrednicima, sa firmama koje, recimo, konkretno proizvode traktore indijskih proizvođača. Bio sam u Novom Sadu, Agropanonci, koja sklapa Mahindrine traktore, bio sam u Boljevcu, tamo jedna indijska firma koja se zove Sonalika, sklapa svoje traktore Solis za evropsko tržište. Razgovarao s predsednicima TAFE-a, to je još jedna indijska kompanija. Tako da sam pokušao da se ja što više, da tako kažem, upoznam i sa problemima konkretnim sa kojima se ti naši ljudi koji rade s Indusima susreću, kako bih, da tako kažem, bio što obavešteniji za te razgovore koje će sutra imati sa ljudima iz tih kompanija u Indiji. Još jedan od pravaca u oblasti ekonomske saradnje je mogućnost za indijske investicije u okviru privatizacije. Nekoliko indijskih kompanija je izvanično podnelo pisma o namerama za privatizaciju nekih naših velikih preduzeća. Znate da je taj rok za prijavu istekao 15. septembra, sad se te ponude razmatraju, tako da ćemo videti šta će se dešavati u narednom periodu. Mislim da bi bilo veoma važno da ako se jedan od tih velikih privatizacijnih poslova realizuje, da bi to onda dalo veliki podstrek i postice i drugim velikim indijskim kompanijama da ulažu u našu zemlju. Što se tiče političkog dijaloga, ja sam već pomenuo tradicionalne dobre odnose, tu naravno ima još prostora, prvi potpredsednik vlade za jačanje saradnje, prvi potpredsednik vlade i ministar spoljnih poslova Ivica Dačić ima poziv da poseti Indiju, mi sada ugovaramo tu posetu, vezat će se verovatno još dve ili tri zemlje iz tog regiona, tako da vidjet ćemo sad u narednom periodu kad ja odem tamo kad će ta poseta moći da se realizuje, ali u svakom slučaju u narednom periodu nadam se da će takve posete moći da daju dodatni impuls i političkom dijalogu, a naravno i ekonomskoj saradnji koja, kao što sam rekao, će biti moj prioritet tamo.
Treći pravac u ekonomskoj saradnji na kojem ću ja posebno insistirati je mogućnost za povećanje našeg izvoza na indijsko tržište. Kao što sam rekao, bit će najveće tržište na svetu vrlo brzo. Posebno sam akcenat stavio na razgovor opet sa konkretnim proizvođačima proizvoda iz domena prehrambene industrije, Foodland iz Brusa, iz Beograda, Granela, razgovarao sam s proizvođačima organskih proizvoda, meda, vina i tako dalje. I pokušat ću, oni su mi, dosta njih su spremili neke uzorke koje ću ja sa sobom da ponesem tamo i onda ću da probam da tako organizovano nastupim prema distributivnim lancima proizvoda iz domena prehrambene industrije ka tim lancima, da bismo videli u direktnom kontaktu s tim našim firmama da li postoji i koliko prostora za naš izvoz. Kažem, Indija je toliko tržište da je našim firmama dovoljno da snabdevaju jedan veći grad u Indiji, ne li jednu saveznu državu ili celo indijsko tržište. Torlak, institut za imunologiju, isto tako je 90. godina izvozio vakcine za polio u Indiju. Ja sam juče bio sa direktorkom, oni će mi spremiti isto jedan konkretan papir sa time šta je njima potrebno u smislu ulaganja, pa ću ja naravno da čim stignem tamo vidim u svojim kontaktima sa ljudima iz privrede da li ima zainteresovanih indijskih kompanija za institut Torlak. Upravo sada u 11 sati je počeo mešoviti komitet za ekonomsku saradnju sa Indijom. Ja, nažalost, nisam mogao da budem na dva mesta u isto vreme, tako da čim ovo završim, ja ću da krenem tamo da vidim dok se stigli. Nemanja Stevanović predsedava tim komitetom, on je sa naše strane, on je savjetnik premijera za ekonomska pitanja. Tu će biti pokrenuto dosta, naravno, ovih nekih konkretnih stvari koje sam ja sad pominjao, pa se nadam da ću imati priliku pre nego što krenemo, možda da vas ja izvestim dok smo stigli na tom planu. Mislim da je kultura jedna od oblasti gde ima dosta prostora za promociju naše zemlje u Indiji. Verovatno znate da je Indija na tom planu dosta aktivna. Ambasadorka njihova ovde, uopšte indijske ambasade, institucije ulažu dosta novca u promociju indijske kulture, ali to ne znači da mi ne možemo da radimo isto i u Indiji. Jedna od oblasti koju sam ja sa ljudima iz kulture definisao kao verovatno najlakšu za saradnju je kinematografija. Zbog toga što je jeftina u smislu da je filmove lako poneti, da je lako obezbediti učešće naših filmova na filmskim festivalima, organizovati retrospektive. Razgovarao sam pre neki dan sa Goranom Paskaljevićem, koji je dosta prisutan u Indiji. On trenutno snima, ili će da počne brzo da snima jedan film u Indiji, to će biti srpsko-indijska koprodukcija. On je otišao pre neko veče u Indiju, tamo je predsednik žirija filmskog festivala u Mumbaju, tako da smo se dogovorili da se redovno viđemo i da pokušamo neke stvari zajedno da tamo radimo u domenu kulture. Pomenuo sam taj sastanak na Brionima sa Arhivom Jugoslavije. Ja ću kratko pokušati neke konkretne danas stvari prenesem koje sam dogovorio da organizujemo. Izložbu povodom tog sastanka 56. godine, 2016. godine, kada će biti 60. godišnjica tog prvog trojnog sastanka na Brionima. Tu će biti uključen, kao što sam rekao, Arhiv Jugoslavije, filmske novosti koje imaju izuzetno puno materijala iz vremena nesvrstanih, tako da će to biti jedna multimedijalna izložba koju ćemo planirati 2016. godine da predstavimo u Indiji. Ja sam i u svojim tezama pomenuo parlamentarnu diplomatiju kao jedan od važnih elemenata sveukupnih bilateralnih odnosa sa svakom zemljom, a samim tim i sa Indijom, koja je jedna najveća demokratija na svetu u stvari. Ja znam koliko parlamentarna diplomatija može da bude korisna zato što sam ranije službao u našoj misiji pri Evropskoj uniji i bio sam zadužen za Evropski parlament. Tako da znam šta sve narodni poslanici mogu u svojim kanalima, koji često mogu da budu i neformalniji nego ovi neki drugi. Tako da mislim da tu u saradnji sa vama, ako se vi slažete, bih ja pokušao da ili grupa prijateljstva ili neka vaša delegacija možda u budućnosti predvodi ili neku privrednu delegaciju iz Republike Srbije ili kad budemo imali neki kulturni događaj u Indiji, da i vi budete uključeni, da budete prisutni na otvaranju te manifestacije, možda i ove izložbe i da to naravno vežemo sa drugim zvaničnim sastancima koje biste imali u Indiji. Što se tiče vojno-ekonomske saradnje, ambasador Rodić je o tome govorio, Indija je jedno od najvećih svetskih tržišta u tom domenu, ima ogromnu vojsku, ogromne oružane snage,
ogromne ugovore za inovaciju opreme naoružanja, tako da i mi tu vidimo svoju šansu. Ja sam imao razgovore sa ljudima u Jugoimportu, u Ministarstvu odbrane, tako da ćemo mi, mislim, oni će spremiti jednu strategiju za novi nastup na indijsko tržište, pa ću ja onda dobiti zadatke koje u tom smislu treba tamo da ispunjavam. Vi ste videli iz teza da pored Indije ambasada u New Delhiju pokriva nerezidencijalno još nekoliko zemalja, to su Bangladeš, Šri Lanka, Nepal, Butan, Maldivi i Afganistan. Od tih zemalja samo su dve priznale Kosovo, to je Afganistan i Maldivi, Indija naravno nije, tako da i sa tim drugim zemljama imamo prijateljske odnose takođe tradicionalno sa Šri Lankom posebno, tako da i tu ima dosta prostora. Naravno, ogroman je taj region, mi imamo malo novca, tako da ću ja pokušati da putujem što više, da posetim te zemlje što pre i što češće. Međutim, mislim da je tu u takvim slučajima veoma važno imati dobre počasne konzule. Mi imamo jednog veoma dobrog čoveka u Bangladešu, u ovim zemljama u kojim nemamo počasne konzule, treba tražiti kvalitetne nove kandidate, jer počasni konzuli mogu dosta da pomognu u situacijama kad fizički nismo prisutni u nekim zemljama. Ja ne bih više dužio, pošto imamo još desetak ili 12 minuta, voleo bih da čujem šta vi mislite, da mi date konkretne savete, sugestije, ukoliko ih imate, tako da zahvaljujem se. Hvala ambasadoru Mariću, otvaram diskusiju. Gospodin Milorad Mijatović ima reč. Ja ću vrlo kratko, malo ceneći vreme koje predstoji. Pregledao sam vaše teze, prvo jedna mala primedba, vi niste toliko mladi, imate 38 godina, to su najbolje godine za ovaj posao. Ja imam toliko. To je jedno. Drugo, više, naravno, želim vam u ime odbora uspeha u radu i verujem da ćete vi sve izazove koje imate u toj velikoj zemlji raditi. Jedna formulacija je mene ovde zapela za oko. Kaže, Indija je najmnogoljudnija demokratija na svetu. Ja nekako sam razmišljao, ja znam da je Kina, ako sam u pravu, najmnogoljudnija zemlja, ali ja ne bih to malo grubo podela šta je demokratski, šta nije. To su naše prijateljske zemlje. Ja više bih voleo formulaciju da je to najmnogoljudnija prijateljska zemlja. Jedna od najmnogoljudnija. Jedna. Samo toliko i želja da uspete na svom poslu. Hvala. Nemam više prijavljenih za reč. Izgleda su svi ozbiljno shvatili to da moramo da završimo do 12. Tako da, gospodine Mariću, da li možda vi želite nešto da prokomentarišete ili ne? Ne. Ja bih samo želela sad u ime Odbora za spoljne poslove da vam se zahvalim, da vam poželim sreću na novoj dužnosti, pa eto, možda i bude neke prilike za posjet u parlamentu Indije, mada naše budžetske prilike nisu baš sjajne, to je jedini limitirajući faktor. Nema nedostatka političke volje, ali ukoliko sredstva dozvode, svakako ćemo se rado odazvati tome. Hvala, mi prelazimo na sledeću tačku dnevnog reda, to su inicijative za posete. 42. sastanak Odbora za ekonomiju, trgovinu, tehnologiju i pitanja životne sredine Parlamentarne skupštine Crnomorske ekonomske saradnje u Beogradu 16. i 17. marta 2015. godine. Šef stalne delegacije Narodne skupštine u Parlamentoj skupštini Crnomorske ekonomske saradnje, gospodin Igor Bečić, obavestio nas je da je u okviru redovnih aktivnosti Narodne skupštine u Parlamentarnoj skupštini Crnomorske ekonomske saradnje, a prema redosledu održavanja sastanaka odbora, predloženo da se 42. sastanak Odbora za ekonomiju, trgovinu, tehnologiju i pitanja životne sredine Parlamentarne skupštine Crnomorske ekonomske saradnje održi u Beogradu 16. i 17. marta naredne godine. U skladu sa odlukom Biroa Parlamentarne skupštine Crnomorske ekonomske saradnje, država domaćin snosi troškove boravka za članove i sekretare nacionalnih delegacija i međunarodnog sekretarijata. Reč je o principu reciprociteta, budući da su tokom učešća naše delegacije na svim redovnim sastancima Parlamentarne skupštine Crnomorske ekonomske saradnje, članovima naše delegacije obezbeđeni troškovi smeštaja i pune ishrane tokom zasedanja.
Održavanje sastanaka odbora Parlamentarne skupštine Crnomorske ekonomske saradnje je obaveza koja proističe iz statusa punopravnog članstva u ovoj organizaciji. Otvaram diskusiju. Nema prijavljenih, zaključujem diskusiju i predlažem da Odbor za spoljne poslove da saglasnost za organizaciju sastanka Odbora za ekonomiju, trgovinu, tehnologiju i pitanja životne sredine Parlamentarne skupštine Crnomorske ekonomske saradnje u Beogradu 16. i 17. marta 2015. i molim da se izjasnimo. Za je glasalo 11 narodnih poslanika, protiv i uzdržanih nije bilo, te konstatujem da smo jednoglasno usvojili ovu inicijativu. Sledeća tačka dnevnog reda su redovne aktivnosti stalnih delegacija. Konstatujemo i ovlašćujemo šefove delegacija da iz redova članova stalnih delegacija odrede sastav delegacija koje će učestvovati u pomenutim aktivnostima. Šesta tačka dnevnog reda su izveštaje o realizovanim posetama. Imamo tri izveštaja, pa predlažem da ih usvojimo objedinjenim glasanjem. Molim da se izjasnimo o izveštajima. Šta se desilo? Ajmo da ponovimo. Moramo da ponovimo glasanje. Za je glasalo 11 narodnih poslanika, protiv i uzdržanih nije bilo, te konstatujem da smo jednoglasno usvojili redovne aktivnosti. Ne, izveštaje o realizovanim posetama, izvinjam se. Sedma tačka dnevnog reda su zaključci sa petog sastanka Odbora za spoljne poslove parlamenata Jugoistočne Evrope održanog u Zagrebu 25. i 26. septembra ove godine. U Zagrebu je 25. i 26. septembra održan peti sastanak Odbora za spoljne poslove parlamenata Jugoistočne Evrope, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Srbije i Crne Gore i po prvi put Makedonije. Teme petog sastanka bile su privredna saradnja u regionu Jugoistočne Evrope i proširenje Evropskoj uniji. Prema već ustaljenoj praksi, učesnici su usvojili predlog zaključaka koje treba da verifikuju odbori. Naredni sastanak biće održan u Beogradu u aprilu 2015. godine. Otvaram diskusiju. Nema prijavljenih, zaključujem diskusiju i predlažem da usvojimo navedene zaključke sa petog sastanka Odbora za spoljne poslove parlamenata Jugoistočne Evrope. Za je glasalo 11 narodnih poslanika, protiv i uzdržanih nije bilo, te konstatujem da smo jednoglasno usvojili ovaj predlog. Osma tačka dnevnog reda su realizovani parlamentarni kontakti. Imamo jednu zabelešku koju ovom prilikom konstatujemo. Deveta tačka, ostali realizovani kontakti. Takođe imamo jednu zabelešku koju ovom prilikom konstatujemo. Deseta tačka je razno. Da li se neko javlja po ovoj tački dnevnog reda? Da, jesno. Janko Veselinović. Poštovana predsedavajuća, ja bih imao samo jedno pitanje za vas. Naime, da li ste vi kao predsednik odbora zvanično ili nezvanično obavešteni o pozvanim na održavanje vojne parade povodom 70 godina oslobođenja Beograda i da li je na tu vojnu paradu mimo predsednika Rusije, pozvani predsednik Sjedinjenih Američkih Država zvanično i predstavnik, odnosno premijer Velike Britanije. Hvala. Dakle, mogu da vam odgovorim da nisam ni na koji način uključena u organizaciju pomenute parade. Mislim da ispred Skupštine ima pojedinih poslanika koji su u organizacionom odboru, tako da su oni prava adresa za ta navedena pitanja. Ja, dakle, nisam ni zvanično, ni nezvanično, ni obaveštena, niti uključena u organizaciju tog događaja. Hvala. Samo bih htela, pošto smo počeli neuobičajeno ovu sednicu, zato što smo imali zajednički sastanak sa Odborom za evropske integracije, nismo ga počeli sa usvajanjem dnevnog reda, sa usvajanjem zapisnika sa prethodne sednice, tako da vas molim da se ovom prilikom izjasnimo o zapisniku sa 14. sednice Odbora za spoljne poslove.
Za je glasalo 10 narodnih poslanika, protiv i uzdržanih nije bilo. Konstatujem da smo jednoglasno usvojili zapisnik. Nema više tačaka, zaključujem 15. sednicu Odbora za spoljne poslove.